ajmo onda od toga. Večeras emocija, prvi koncert. Pa, koji utisak? Večeras je vaš dan, vi ste to i zaslužili. Stvarno? Pa naravno. Još će biti veća emocija, zato što je večeras 90% žena, žene izazivaju emocije. Sale, kako je protekao ovaj dan? Da li ste imali neke posebne pripreme ili... Ovaj dan je protekao, šta da vam kažem, jutro su 9 sati, prva kafa, pa lagani doručkić, pa trening, pa proba, spremanje i dolazak ovdje u arenu. Na kojoj pesmama zadrhti glas kada to? Pa zavisi koju publika, na koju publiku izazove ono, najveću emociju. Odlučili ste i da imate goste na koncertima, hoćete da nam otkrijete ko je večeras i zašto? Neću otkrivati ništa, sve ćete vidjeti, zato smo i tu večeras. Večeras je večer puno iznenađenja, tako da ćete biti... Uglavnom, otići ćete zadovoljni, to je najvažnije. A na osnovu čega birate gosta na svom koncertu? Šta je važno? Pa, važno je da smo, da imamo dobru energiju i gosti i ja i da su... Svi gosti, moji dobri prijatelji, to je najvažnije. Imali smo priliku da vidimo da su vam i ćerke stigle. Da li nekada posjeti neki vaš nastup ili samo kada su koncerti u pitanju? Joj, znate šta, ja malo pričam o tome. Kad mogu posjeti, kad ne mogu ne posjeti i sve je to okej. Okay. A je li imaju one neke posebne muzičke želje? Imala je mlađa ćerka. Tražila je da peva Meša i malo, ali... Kaže tata, to svi u školi obožavaju. Ja sam obećao, možda da napisao. Sale, da li je supruga dobila neki poklon? Nemojte, molim vas, na tu temu nisam imao vremena da delim poklon jutros. Ali se verovatno nije naljutila. Opravdano. Pa to ćete morati pitati nju, ali kad budem dozvolio da daje intervju. Da li ćete joj posvetiti neku pesmu na koncertu? Opet mi. Kao i svim ženama večeras. Šta ću posvetiti, tako ću posvetiti. Saša, šta vam prođe kroz misli kada čujete taj ogroman aplauz ovolike arene? Šta da vam kažem? Prođe mi to da sam tek na početku. I da planiram da tako bude narednih bar 30 godina. A može uopće da postoji trema, s obzirom da je ovo jedna od milion arena? Pravo da vam kažem, više ne može. Možda je nekada i mogla, ali može da postoji doza te pozitivne treme, ali to je trema čisto da znate da je sve u redu. Da je u redu ton, da je u redu svetlo, da je u redu mikrofoni, da su u redu instrumenti, da su muzičari na svom mestu. Eto, ta jedna pozitivna doza odgovornosti mora da postoji. Od čega strahujete? Da li postoji strah? I čijih se kritika najviše plašite? Pa znate šta, ne postoji strah. Jer moja je deviza, niko u životu iz straha ništa nije napravio. Tačno. A kritika, čijih se plašite nakon koncerta? Niči. Svaka kritika je dobro došla. Sala je dve rasprodate arene. Znači da je bilo četiri, verovatno bi sve četiri bile rasprodate. I što je zanimljivo, to su ljudi svih generacija. Od onih matori i podoklinaca. Da je bilo i šest, bilo bi rasprodato samo. Što je, eto, sticaj okolnosti da ćemo svirati samo dve, mada mogla se pevati svirati više arena, ali o tom potom, ima još vremena. Koliko pesama je planirano za večeras? Koliko bi koncert mogao da traje po tvoj nekoj proceni? Pa brojčano pesama, pravo da vam kažem, sad bi morao da izračunam, ali bez 2,5 sata nećemo. Izlaziti na binu, a verovatno i 3. Sale, bolje pitanje, koliko vam je bilo teško da izaberete koje će pesme se pevati? To je bolje pitanje. Jako teško je bilo. Užasno teško. Jer vi verujete da sam ja playlistu aminovao pre otprilike 10 dana. Kako vršite selekciju pesme? Nemam pojma. Vršim tako što na kraju odlučim, dam zeleno svetlo, to je to i u redu je. A inače menjam po 5 puta. Samo zovnem ovog, mog Peđu klavijaturistu ili Marka menadžera, pita je li opet promjena, jaka jeste. I na kraju, ajde eto, odlučimo za neki taj uži izbor pesama, mada
ja kad bi pravio širi izbor, mogli bi da trajemo jednu 6 sati. Ali se dogodilo nekad da tokom koncerta promeniš redosled i da počneš da pevaš? Pa kako nije, mnogo puta. Jel ti se ljute muzičari zbog toga? Znate kako, pogotovo kad sviramo nešto o klubove i to, onda mi kao ja napravim tu playlistu i kažem njima držimo se toga i to je to. I negde na pola ja se samo okrenem i kažem ne to, idemo, kaže direktore, pa rekao si, dobro je što sam rekao, pusti to sad. Sad je drugačije, sad je drugi par rukava i dobro. Mnogi pevači posećuju koncerte Saša Matića, a čije koncerte Saša posećuje? Pa ja volim da idem na koncerte, zaista volim. Uglavnom su to moji dragi prijatelji. Naprimjer, žao mi je što nisam pristao velikom koncertu Olivera Dragojevića, to mi je onako bila baš želja. I bio je u Skopju, to kad sam mogao da odem, mislim nisam mogao, radio sam, svirao sam to večer, ali ja sam voleo, na primjer, ja sam posljednji koncert gdje sam baš bio onako fasciniran, je bio Parnog Valjka, pre mnogo godina, 10, koliko je to bilo. Znam da je Valjak svirao 3 arene, ja sam bio. A ovih naših narodnjaka? Posljednji put sam bio kod mog prijatelja Peđe Jovanovića u Kombak areni. Eto, bio sam davno u Sava centru kad je Šaban Šaurić imao one 2-3 velika koncerta koliko je imao. A u skoj pesmi se onako najviše veselite, da vam nije žao da date bakšiš? On nije meni žao kad je dobra muzika. Nije mi uopšte žao da dam bakšiš. Ima pesama, zaista ima. Svira, na primjer, Toma Zdravković. Svirajte mi vi, tiko, tiko, i tako dalje. Pevajte vi nama večeras. To je to, sve najbolje.